surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your daddy. I'm just here to fuck your mom. I dobrodošli u još jedan Rostu ime video. Danas je druga epizoda, konačno je radimo. Nadam se da ćete uživati, ja ću se potruditi, tj. Potrudio sam se najviše što sam mogao da odaberem najpametnije komentare, iako nema baš mnogo takvih, ali eto, uglavnom ja sam se potrudio, zaista dao sam sve od sebe, pokušao sam da nađem najbolje komentare i sad ćem da imamo koji su to komentari. Žao mi je što ste čekali ovako dugo, međutim, prošli put kad sam tražio da mi date neke komentare zanimljive, nije ih bilo, posle toga nisam imao vremena, onda sam se boravio i sve u kurac. Tako da, eto, danas sam se setio, rekao sam vama da napišete neke komentare, da me isprozivate, pa ćemo sad imamo šta ste učinili. Ok, prvi komentar nekog mladog mladića jeste: kad bi Hitler tebe video, ne bi ubio tebe, nego sebe. Što vam kažem, brate, depresija je zajebana stvar. Evo jednog zanimljivog pitanja. Ideš li kod psihijatra? Išao sam neko vreme dok nije izvršio samoubistvo. Evo ga još jedan nacistički. Kad bi te Hitler zatvorio u gasnu komoru i pustio plin, ti bi svojom ružnoćom ubio plin. What the fuck? Kvalitet zvuka ko vode u Africi. Hello darkness, my old friend. Smešan si i ćelav. Nisam ćelav. Viš, evo mi ga kosa, brate. Ali smešan jes, kada je Bog bacao humor na zemlju, ti si nosio kišove. Baš ti dobra fora. Evo smijem se, brate. Umirem od smeh. Da staviš svoju sliku na profilu na YouTube, izgubio bi sve subove. Evo, nije tačno, brate. Evo, sad ću da pokažem. Pa i sad! Gdje sam? Koji kurac? Okej. Zbog ovakvih komentara ja vrlo rado podržavam genocid, brate. I svaki vid ubistva, sakaćenja i zatvaranja u šup. Znači, ovo je, brate, ne znam. Ovo je, brate, neodgojenost. Znači, vjerovatno ima neki, brate, bug u glavi. Što mogu da razumem, zaista imam ja neke bugove u glavi, brate. Ali ne ovako jak. Smeš se ko Slobodin usisivač. Kažu, kad mi kažu da ne valjam, ja se setim tebe i setim se da ima i gorih slučaja. Brate, bitno je samo pozitivno da razmišljaš. Kaže, ko mi bude dirao magičnog, jebaći mu ženu. Tako treba, brate, tako treba, šalim se, naravno, magični je koji iskorišćeni kondom pored puta koga je kamion pregazio. What the fuck? Alo bre, Andrija! Jesi ti na mom? Jesi ti sa mnom ili nisi, brad? Jel ti štitiš mene ili opoziciju, brad? Jeli, brad, da te pitam jako... Znači, jel si s tih strani, brad? Evo, uturanja kurčine i na drugim stranim jezicima. Pa se edukujte, deco. Kaže, ironic how you're so tall, but nobody looks up at you. What the fuck? Čekaj. I don't know how you're so tall, but nobody... igra reči. Čekaj, dalje ne kapiram. Mada dobra je pička. Ubreži bre! Jebem ti telefon. Uglavnom, ako hoćeš da se zabavljamo, javi se u inbox. I don't know how you're so tall... Evo ga, jedan umjetnički. Kaže, toliko si ružan da te koriste kao jump scare u igricama i filmovima. Evo nas, mamo, ja matematički. Kaže, imaš 150.000 subova, dobivaš oko 15.000 pregleda, što znači da te 135.000 ljudi ignoriše svakog dana. Kaže, ti kad si se rodio, bio si toliko ružan da je prvo doktor zaplakao, pa ti.
Najgore što je ovo istina, bre. Ne znam zašto je čovjek plako. Brate, mrzim kad su u pravu, bre. Mrzim kad su u pravu. Ja sam sa sebe mislio da sam lep, da sam zgodan, mišićave prirode. A ne, brate. I lepo ja razmišljam. Mislim, ja sam u Srbiji, to je sasvim normalno razmišljanje. Da li danas da se obesim u gledu ili se udavim u kadi, mislim, ono nekako, imam već konopac, a za kadu treba trošim pare, mislim, treba trošim vodu, brate, a to košta, ono, posjećam isključe vodu. Mislim, razmišljam, brate, znate kako je ono, kad je život jako lep, brate, pa kad je sve divno, pa kad si ti srećan, pa kad imaš voljene osobe oko tebe i uživaš u životu kao niko. Znači, savršeno ti je. Ajde što je tebi savršeno, nego je što je savršeno i drugim osobama, brate. I te druge osobe jednostavno su tu, brate, za tebe i vole te. I ti misliš da je tebi savršeno. I onda je sve lepo, brate. Čak i kad pada kiša, onda je tebi sunčano, tebi je sve lepo. I ti tako umisliš, brate, da je bukvalno... Bukvano sve lijepo na ovom svijetu, ali sve lijepo, brate. I onda desi se jednog dana, brate, neka osoba ili neka druga osoba ili neka treća osoba, nije bitno, kaže tebi, Stefane Obradoviću, to ne može ti ide tako. I onda, brate, jedna osoba ode, druga osoba ode u pičku materinu, kaže, nije ovo za mene, brate. I ti lepo ostaneš ko govno na kiši čekajući drugu priliku ili druge osobe da budeš srećan. I zato je Stefan lepo shvatio prošle godine neku jebenu cagu i rekao why to be alone, motherfucker, why to be sad, motherfucker, zašto budem, ono, zašto je budem, ja nikad nisam sam, ja ovdje imam ljudi kokoš, brate. Jer brate, provalim foru koju sam ja provalio, brate. Ako si već mrtav iznutra, ne možda se ubiješ, brate. Tako da, eto, to je pozitivna strana mog trenutnog stanja. Ali, brate, kad si lud, bole te kurac za sve. Da li će neka osoba otići ili neće me. Tako da, I am not alone. I am happy motherfucker. Zato sam ja ovako lud, brate. Zato ste vidjeli jučer onaj klip o kukuruznoj trešnji, brate, parodiju. Da, koju pola vas nije shvatila, brate. Jeste vi normalni, brate. Ja ne znam da li ovi ljudi... Da li ljudi, brate... Imaju mozga. Do you have your mind, motherfucker? Brate, razmisli malo, brate, zašto sam ja ovako lud? Nije ti depresija? Plakanje, brate, i ostalo, hoćeš se obesiš. Mislim, hoćeš ti da se obesiš, brate. Ali, brate, ti si lud. Ti si, ono, bukvalno... Što te veća depresija uhvati, brate, ti si više srećni, jer znaš, brate, koliko si sjeban, brate, koliko ti je teško. Tako da, yeah, motherfucker, ja sam svoju karijeru izgradio na depresiji. Ali sad, nema veze, kasnije ću ja drkati kurac u svojoj tuzi i bolu, a mi da nastavimo čitati naše sofisticirane komentare družine koja me isprozivala kao da sam im pobio pola porodice. Pa kaže ovako, evo ga ja o suicidu. Pa kaže, da želim da izvršim samoubistvo, popeo bih se na tvoj ego, pa bih zatim skočio na nivo tvoje inteligencije. Pa evo ti jedan, brate, savjet, možda se popenješ na moj kurac više od ega. Kaže, jel bi mogao da mi pošalješ neku sliku tvog lica? P.S. Treba mi da pošaljem u Japan da vide kakve mi katastrofe ima. Evo, sad ozbiljno ti kažem. Nisam se iznervirao, ali jedi go, Arsene Atkoviću. Evo ga jedan jako zanimljiv što misli da je smešno. Kad na YouTube-u pretražujem kondom Challenge of Fails, izađe mi tvoj kanal. Oplodi me. Kako je ovaj komentar završio, majke? Toliko si jadan da te neće ni na refresh kanalu. Ovo me, brate, ubilo na mestu. Imaš li neku pičku koju... Brate, kako ovi komentari prođu? Brate, šta je ovo, ljudi? Toliko si prljav da ti Metallica kaže okupaj se. Ja sam satanista. Kao zvogaj. Izgledaš kao pile. Zvogaj.
zarostuj me dva, kaže Dragan Savić, kad te vidi koliko si ružan, zavidi ti. A brate, što ste dosadili s tim Draganom Savićem, brate, šta ste ga uvatili za kurac, ili više, pustite ga, nije više smešno. Ovo je nešto najgluplje što sam vidio u celom životu. Pa brate, što se gledaš u ogledalo više? Toliko si ružan da kad postaviš sliku na Facebooku, optuže te za pokušaj ubistva. Pa dobro, brate, slušaj me ti mali, koliki si debil... Ja ne mogu. Guziš li šta, bak? Brate, kako ovi komedija? Ja ne znam, brate, moram počnemo da biram pažljivije komentare. Kako je komentar, brate, ovo je Edis, brate? Šta se interesuje, da li ja guzim, brate, šta hoće on da ga ja guzim, ako ne guzim ništa? Znači, ne guzim ništa, brate, I am single, motherfucker. Razbijao sam se. Koliko ti je veliko čelo, svi tvoji pretplatnici mogu da stanu tu? Ima još jedno mjesto gdje možeš ti da staneš, bre. Okej, ljudi, i to je to za ovu epizodu Rostuj me 2. Nadam se da ste uživali. Ostavite like, komentar, podelite motherfucking video da vide ljudi kako može i magični video da dobije preglede, brate, i bude poznat. Tako da, eto, vidimo se u sljedećem klipu. Nadam se da ste uživali. Lep dan vam želim. Jebite nešto kad već ja ne jebem. I to je to. Ajde, čao. Da sada se ubijem ili da editujem video. Nešto.